Luna Đogani i Marko Miljković morali su da prekinu odmor u Grčkoj, a povod za to je lepa vest koju su podelili sa svojim bratiocima. Naime, ovaj par aplicirao je za vizu za Ameriku koju su i dobili, zašto su saznali na letovanju. Njima je želja bila da proputuju ovaj kontinent, a to će se desiti uskoro za Markov 39. rođendan. Vesna Đogani nedavno iznenadila svoje pratioce kada je iznenada odlučila da promeni svoju frizuru i prvi put pred objektiv stala sa nekoliko nijansi tamnijom bojom kose. Vesna je na svom Instagramu podelila rezultat te premijerno pokazala svoju brown kosu, a mišljenja o njenoj promeni bila su podeljena. Pevačica Teodora Džehverović ovo leto provodi radno, a pre nekoliko večeri na nastupu raznežila je svoju publiku. U toku nastupa Teodora je izvela devojčicu na binu i zapevala zajedno sa njom. Ovaj gest je oduševio publiku. TikTokerka Teodora Popovska i popularni izvođač Relja Torino objavili su zajedničku pesmu. Prema svemu sudeći, ovaj duo i par se veoma dopao publici, što dokazuju pregledi na YouTube-u, kojih za par dana ima više od 500.000 pregleda i nalazi se na 4. poziciji na trending listi. Najuspešnija manekinka i prema mnogim svetskim magazinima, proglašena za najlepšu ženu sveta, Bella Hadid je objavila na svom Instagramu fotografije iz detinjstva. Ona je između ostalog okačila i fotku svoje majke Jolande, ali i svoje iz mlađih dana i još jednom zaustavila komentare da ne liči na sebe iz mladosti.